poslanici, poštovana gospođo ministarka, poštovani predstavnici nadležnih institucija, kratko moram da se osvrnem, prosto mislim da je neuputno da mi u Skupštini slušamo uopšte nekakve katastrofične najave. Ja to moram da povezam, ja sam to čuo pre neki dan i u Skupštini grada Beograda. Naime, jedna od kritika ispred zgrade je bilo da ako se izgradi metro i njegov depo, da će Beograd ostati bez vode. A ovde smo čuli od poslanika da ako dođe do iskopavanja litijuma, da će takođe Beograd ostati bez vode. Mislim, što je naravno neverovatno. I juče je gospodin Gojko Palalić sjajno govorio upravo na ovu temu. I samo ću podsjetiti, Angela Merkel kada je bila, rekla je da je Nemačka zainteresovana za iskopavanje litijuma, za proizvodnju baterija i za proizvodnju električnih automobila i na to se nadovezao i predsednik Vučić i rekao da je to neviđena razvojna šansa Srbije. Mislim da je gospodin Palalić juče pominjao, Gojko naravno, da je to nekakav godišnji obrt investicioni od 17 milijardi evra i to je neviđena šansa. I zato se toliko vrišti protiv ovih velikih projekata, jer ukoliko svi oni se ostvare, a ostvaruje se polako jedan po jedan, opozicija praktično na narednim izborima 22. 26. koje god hoćete godine, praktično ostaje bez šanse. Ali Srbija ima onda šansu. Tako da, kratko to. Što se tiče ovog seta zakona, imamo četiri. Prosto moramo da kažemo da ova četiri zakona, dakle o privrednim društvima, o sporazum sa Norveškom, o javnim nabavkama i komisiji za nabavke i o komisiji za hartije od vrednosti, či ova četiri zakona su nasleđe i ono što ostaje iza predsednika Vučića. I zbog toga je od krucijalne važnosti i za ova četiri zakona da utvrdimo šta ostaje iza predsednika Vučića, ali da utvrdimo i šta ostaje iza Đilasa. Tajkun, naime, Dragan Đilas, koji je vlasnik stranke, što je vrlo čudno, ali je tačno, SSP i kompanije Multikom, u kojoj inače rade svi njegovi funkcioneri, pa su u dvostruko zavisnom položaju, je pre neki dan, juče, na društvene mreže i medije okačio svoju sliku sa sledećim tekstom. Vučić će otići brže nego što misli, a kada ode, po njemu se u Srbiji ništa neće zvati, jer iza njega ništa ostati neće. Na ovoj inače Đilas svoj slici, iza njega je srpska zastava. Međutim, Đilas je u Vašingtonu opet pre neki dan lobirao za Kurtijeve i albanske interese i to 100% i tada je sve Srbe na Kosovu nazvao kriminalcima i onda bi tačnije bilo da je Đilas na ovu svoju sliku okačio albansku zastavu, jer on je njihov lobista i Kurtijev partner ovde i obojica žele da budu partneri. A ja sad zaustih da kažem da se po Đilasu u Srbiji ništa ne zove. Mislim, netačno je. A zaustih da kažem da ništa nije iza Đilasa ostalo. Opet je netačno. Po Đilasu u rečnicima postoji sinonim. Znači, Đilas je postao sinonim, kad se kaže Đilas, za pljačku i lopovluk. To je ostalo. Međutim, šta je još ostalo iza njega? Iza tajkuna Đilasa je ostalo njegovo porodično nasilje kada je napao bivšu suprugu i njene roditelje u prisustvu dece. Iza Đilasa su ostale modrice na licu njegovog bivšeg tasta, penzionera. Iza hazijajina Đilasa je ostala nezakonito izgrađena reality kuća Velikog brata na zemljištu, dečije ustanove, Pionirski grad i pacovi i đubre u toj kući danas. Iza tajkuna Đilasa su ostale desetine hiljada Roma i njihove dece, kojima je sravnio kuće sa zemljom, a onda ih potrpao u kontejnere po obodima šuma Beograda, a za sve za potrebe drugog tajkuna koji je gradio upravo na lokacijama gde su živeli Romi. Iza tajkuna su ostale psovke u Skupštini grada kada je psovao odbornike 2008. u oktobru i psovke 14. mislim, ne, 18. godine upućene siromašnim studentima koji su mu dobacivali da je lopov. Iza Đilasa su ostale pretnje policajcima na dužnosti više puta. Povređivanje 140 policajaca prilikom napada na Skupštinu Srbije koji je upravo on organizovao i podržao. Iza Đilasa je ostala, to nije manje važno, uništena Demokratska stranka koju je on uveo u dužničko ropstvo. Iza Đilasa je ostala opljačkana direkcija za gradsko građevinsko zemljište u iznosu od 291 neverovatni milion evra. Iza tajkuna Đilasa je ostao dug Beograda od 1,2 milijarde evra. Iza tajkuna Đilasa je ostala lažna nagrada
koju je sam sebi dodelio za najmenadžera, koju je platio 9.000 funti prevarantima iz Engleske, iz Oksforda, da bi sebe okitio tom lažnom nagradom koju i dalje ima. Iza tajkuna Đilas je ostao opljačkani budžet Beograda u iznosu od 6 miliona evra prilikom rekonstrukcije bulevara. Opljačkani iznos od 8 miliona evra za fiktivne konsultantske usluge u vezi mosta preko Ade, pa onda u iznosu od 6 miliona evra prilikom ugradnje falš kontejnera i opljačkani budžet grada u iznosu od 100 miliona evra prilikom same gradnje mosta preko Ade koji je izgrađen na pogrešnom mestu i na potpuno pogrešan tehnološki način. Preskup, naravno. Iza tajkuna Đilasa je ostao profit njegovih kompanija od 619 miliona evra dok je obavljao 3 državne funkcije tokom 10 godina. Iza tajkuna Đilasa je od 17. godine do sada ostalo 500 masovnih tužbi protiv medija i pojedinaca i novinara i urednika koje je podneo ne bi li ih sprečio da govore, pišu, istražuju to kako je zaradio onih 619 miliona evra. Iza Dragana Đilasa je ostao napad na RTS koji je on organizovao i u kome je učestvovao. Iza tajkuna Đilasa je ostao opljačkani RTS koji je on, prilikom trgovine, izvinjam se, sekundama vremena za oglašavanje sa njegovim kompanijama. Iza tajkuna Đilasa su ostale spaljene knjige Gorana Vesića i proganjanje porodice Gorana Vesića. Iza tajkuna Đilasa je ostalo svakodnevno višegodišnje proganjanje i dehumanizovanje svih članova porodice Aleksandra Vučića. Iza Dragana Đilasa, tihim glasom tom kažem, su ostale intimne fotografije sa kriminalcima i narkodilerima, Dabovićem, Japancem, Jeremićem, Bakićem i Filipovićem. Iza oligarha činjenica, ostaje činjenica, da je on kukavica koja nema hrabrosti da se kandiduje ni za jednu funkciju, ni na kom nivou u državi. Iza tajkuna Đilasa ostaje naravno njegov dragi brat Gojko, koji se silno obogatio uz brata, suvlasnik ili direktor mnogih kompanija svog brata Dragana. Iza tajkuna Đilasa je ostao ogroman broj njegovih saradnika iz doba dok je bio gradonačelnik, njih imenom i prezimenom, neću ih sada čitati, 54, koji su uhapšeni pod optužbama da su oštetili budžet grada Beograda za silne milione evra. Iza tajkuna Đilasa je jedan od ovih, samo ću ga pomenuti, ostao Aleksandar Bijelić, kao nekakvo siroče, bivši Đilasov gradski menadžer, koji je uhapšen zbog sumnje da je u toku rekonstrukcije bulevara Kralja Aleksandra zloupotrebom položaja oštetio budžet Beograda za 6 miliona evra, optužnica je nedavno potvrđena. Iza tajkuna Đilasa je ostalo 68 miliona evra na 53 računa u 17 država. Kakva ostavština, ima toga još. Iza tajkuna, i to je važno za sve građane, su ostale niske prosečne plate od 40.000 dinara, to je 2012. godine. Iza tajkuna Đilasa je ostala jedna od najnižih stopa zaposlenosti od 44% svega. Iza tajkuna Đilasa je ostala ogromna stopa nezaposlenosti od čak 25%. Iza tajkuna Đilasa je ostalo povećanje broja nezaposlenih od 302.000, znači sa 433.000 kad su došli na vlast, na kraju 2012. je bilo 735.000 nezaposlenih. Iza tajkuna Đilasa ostaje činjenica da je on šef političkog krila mafije. Iza tajkuna Đilasa ostaje politika kojom on i Marinika srpski narod proglašavaju genocidnim. Iza tajkuna Đilasa ostaje činjenica da je nedavno u Vašingtonu sve Srbe na Kosovu i Metohiji nazvao kriminalcima. To ostaje iza Dragana Đilasa. Šta ostaje iza predsednika Vučića? Iza predsednika Vučića ostaje uspravljena Srbija, ostaje vakcinisana Srbija, iza Vučića ostaje Srbija koja proizvodi vakcine, iza predsednika Vučića ostaje sačuvana, izgrađena Srbija, iza predsednika Vučića ostaje spasena ekonomija i činjenica da je spasao Srbiju od bankrotstva, iza predsednika Vučića ostaje značajan ekonomski rast i podignut značajno kreditni rejting Srbije i znatno bolji životni standard nego do 2012. godine. I ostaje niska inflacija. Iza predsednika Vučića ostaje stabilan kurs dinara i povećane devizne rezerve. Iza predsednika Vučića ostaje obiman razvoj sportske infrastrukture i sporta uopšte. Iza predsednika Vučića ostaje opšta renesansa društva, ekonomije, poljoprivrede, gradnje, vojske i još mnogo toga. Iza predsednika Vučića ostaje
značajno stipendiranje i zapošljavanje mladih. Iza predsednika Vučića ostaju ogromna ulaganja u sve nivoe obrazovnog sistema. Iza predsednika Vučića ostaje izgradnja i kapitalna rekonstrukcija objekata na Kosovu i Metohiji, srpskom Kosovu i Metohiji. Iza predsednika Vučića ostaje organizovana nikad veća i nikad organizovanija finansijska pomoć Srbima na Kosovu i Metohiji. Iza predsednika Vučića ostaje jačanje nivoa Srba, to jest jedinstva Srba na Kosovu i Metohiji na nivo od 99%. Iza predsednika Vučića ostaje stalna finansijska i druga pomoć Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Iza predsednika Vučića ostaju spomenici Stefanu Nemanji i Bori Pekiću. Iza predsednika Vučića ostaje Beograd na vodi. Iza predsednika Vučića ostaju stotine kilometara novih autoputeva. Iza predsednika Vučića ostaje novi Žeželjev most u Novom Sadu. Iza predsednika Vučića, setimo se, ostaje spašeni penzioni fond, ostaju povećane penzije, ostaju povećane plate, prosečna zarada u ovo Vučićevo doba, avgust 2021. prosečna zarada je 65.000 dinara. Iza predsednika Vučića ostaje stopa nezaposlenosti od svega 10%, to su podaci iz 2019. Iza predsednika Vučića ostaje smanjena nezaposlenost sa 25% na 10%. Iza predsednika Vučića ostaje činjenica da je smanjio broj nezaposlenih za 420.000 i ostaju povećane zarade od više od 50% u odnosu na 2012. I iza predsednika Vučića ostaje činjenica da po projekcijama MMF-a i Evropske komisije Srbija ima najmanji pad BDP-a u Evropi od samo 1,5%. Ostaje iza predsednika Vučića i reforma poreske uprave i tri nove COVID bolnice i ogromna ulaganja u zdravstvo i nove železničke pruge i najmoderniji ostaje klinički centar na Balkanu, onaj koji je završen u Nišu, i ostaje iza predsednika Vučića i ostaće i skori dovršetak kliničkog centra Srbije. I iza predsednika Vučića, i to je jako važno, ostaje budžetski fond za lečenje u inostranstvu, pogotovo dece. Iza predsednika Vučića ostaje organizovana briga o bolelima od retkih bolesti, naravno i dece. Iza predsednika Vučića ostaje zakon kojim se podstiče rađanje. Ostaje briga o osobama sa invaliditetom. Iza predsednika Vučića ostaje značajno podignut nivo zaštite životne sredine. Iza predsednika Vučića, sa ovim u vezi, ostaje uređena deponija Vinča, koja se uskoro završava sa izgrađenom fabrikom i energanom na samoj deponiji. Iza predsednika Vučića ostaju rekonstruisani Narodni muzej i Muzej savremene umetnosti. Ostaje novi zakon o ćirilici. Ostaje novi naučno-tehnološki park na Zvezdari. Ostaje Srbija kao lider u stranim ulaganjima. Iza predsednika Vučića ostaju spašene Železara Smederevo, Basen Bor i Galenika. Iza predsednika Vučića ostaju stotine investicionih projekata gde se dovode strani poslodavci koji su otvorili, ja mislim uskoro ćemo doći i do 100.000 radnih mesta širom Srbije. Iza predsednika Vučića ostaje spašen i uzdignut Telekom, koji je upravo pre neki dan potpisao strateški sporazum sa Vodafonom i strani investitori prognoziraju da trenutno sada Telekom u odnosu na ono kada je nije mogao da se proda ni za milijardu evra, sada Telekom vredi oko 5 milijardi evra. Iza predsednika Vučića ostaju ogromna ulaganja u Elektroprivredu Srbije, ostaje spašen i transformisan nacionalni avioprevoznik, ostaje uzdignut aerodrom Nikola Tesla, ostaje veliki razvoj turizma u Srbiji, iza predsednika Vučića ostaje značajno podignut ugled Srbije u svetu. Ostaje jačanje vojske, kupovinom novih sistema naoružanja, aviona, helikoptera. Iza predsednika Vučića ostaje značajno razvijena srpska namenska vojna i odbrambena industrija. Iza predsednika Vučića ostaje novo izgrađena zgrada Radiotelevizije Vojvodine. Iza predsednika Vučića ostaje obnovljena dodela stanova pripadnicima snaga bezbednosti. Iza predsednika Vučića ostaje smanjena stopa kriminaliteta, ostaje uspešna borba protiv korupcije, ostaje uspešna borba protiv kriminalnih klanova. Iza predsednika Vučića ostaju značajna ulaganja u pravosuđe, izgrađeno i rekonstruisano više od 40 objekata pravosuđa. Iza predsednika Vučića ostaje zakon o sprečavanju nasilja u porodici. I vezano za Beograd, jer nije manje važno,
Iza predsednika Vučića ostaju rekonstruisani ili izgrađeni Trg Republike, Cvetni trg, Kosančićev venac, Trg Slavija, Karađorđeva ulica i Savski kej, Park Ušće, Pasarela na Kalemegdanu, 20.000 kvadrata pešačke zone u centru, Bulevar Oslobođenja, Ruzveltova, Mije Kovačevića, plato ispred crkve Svetog Marka, Bulevar Kneza Aleksandra Karađorđevića, sve to rekonstruisano, ulica Vojvode Stepe i kružni tok autokomande, Brankov most, severne pristupne saobraćajnice Mostu na Adi, pristupne saobraćajnice stanici Prokopi, otvorena prva faza stanice, stadion Tašmajdan, pristupne saobraćajnice od Tošinog bunara do Mosta na Adi, Bulevar Heroja sa Košara, garaže Obilić Venac, Zelenovac Masarikova, ulica Kraljice Marije 27. marta, Đorđa Vašingtona i Cara Dušana. Iza predsednika Vučića ostaje velelepna Fontana Slavija. A u budućnosti iza predsednika Vučića će ostati nešto što je već u toku, ali što će biti realizovano. Metro u Beogradu, pruga Beograd-Budimpešta, još stotine kilometara autoputeva, završena stanica Prokop, završen Beograd na vodi i uređena cela Sava promenada, nova autobuska stanica u bloku 42, novi Savski most na mestu starog tramvajskog, obilaznica oko Beograda, nacionalna veletržnica, novi muzej Beograda i ostaće ne manje važno za ekologiju u budućnosti pet novih fabrika za prečišćavanje otpadnih voda u Beogradu. A iza predsednika Vučića u ovih 9 godina ostaju ubedljive pobede na izborima na svim nivoima vlasti od 2014. do danas. To ostaje ili će ostati iza predsednika Vučića. To je njegova ostavština. Naveo sam samo deo. I završavam uskoro. Kako sam ja noćna mora i može biti neželjeni glas savesti koju inače Đilas nema, poručujem Đilasu da je zaboravio da čoveka čine dela, a ne prazne reči ili bogatstvo koje je pokrao. Čoveka ne čine table na kojima piše Dragan Đilas, vlasnik Multikoma ili vlasnik SSP-a. Čoveka ne čini 619 miliona, niti 24 miliona u nekretninama, niti 68 miliona evra na 53 računa u 17 zemalja. To čini Dragana Đilasa. A predsednik Vučić se za 28 godina bavljenja politikom nije obogatio, niti su se obogatili članovi njegove porodice. I još jedna važna stvar. Iza predsednika Vučića će ostati činjenica da niti on, niti mi iz SNS, niti mediji koji nas podržavaju, nismo demonizovali, dehumanizovali, niti napadali članove bilo čije porodice, pa ni članove porodice opozicionara, na primer Đilasa, Jeremića, Marinike i ostalih. A pripadnici dela opozicije već godinama dehumanizuju sve članove porodice predsednika Vučića i u tome prednjači stranka Dragana Đilasa i Đilasovski mediji. Stoga jedan savet Đilasu. Kada objavljujete ovakva bezumna predviđanja, šta će iza koga da ostane? Okiće na vašim selfijima, setite se velikog pisca Ernesta Hemingveja, koji je inače naslov svog romana Za kim zvono zvoni preuzeo iz legendarne pesme engleskog pesnika Johna Donna iz 16. veka, čiji deo glasi: nikad ne pitaj za kim zvono zvoni, ono zvoni za tobom. Nemojte se, Đilase, brinuti šta će biti Vučićeva ostavština, već brinite o tragovima vašeg nečovještva. Živeo Aleksandar Vučić, živela Srbija i hvala vam. Zahvaljujem gospodinu Bakarecu, a sada u skladu sa članom 87.